Smo bili u potpunoj defanzivi, a oni su već bili u ozbiljnoj ofanzivi i zauzeli i u jednom trenutku je Malo Banja Luka nije pao. I Banja Luka nije pao. I u jednom trenutku je Malo Banja Luka nije pao. I Banja Luka nije pao. Treći dan već kako se izvlačimo iz ofanziva. Treći dan. I nekako smo se izvukli ispred artiljerije, ispred svega. I u jednom trenutku je Malo Banja Luka nije pao. I Banja Luka nije pao. I nekako smo se izvukli ispred artiljerije, ispred svega.